Dobroveče, gledajte emisiju Insider. Promenom vlasti 2004. godine tužiloštva u Srbiji pretrpela su bitne promene. Iz tužiloštva su oterani uglavnom oni koji su postavljeni posle 5. oktobra, a vraćeni su brojni tužioci iz perioda vladavine Slobodana Miloševića. Dolaskom na vlast Vojislava Koštunice u specijalnom tužiloštvu od osmorice tužilaca koji su zastupali optužnicu za ubistvo premijera Srbije i koji su započeli proces, ostala su samo dvojica. Tužioci imaju ključnu ulogu u sprovođenju krivičnog zakona, pa su zbog toga pod stalnim političkim pritiskom. Međutim, malo je onih koji su spremni da o tome govore javno. Strah preovladava i pored toga što im zakon garantuje nezavisnost u radu. Gosti emisije Insider su tužilac 3. opštinskog suda Gordana Čolić i zamenik okružnog tužioca, predsednik izvršnog odbora Udruženja tužilaca Aleksandar Milosavljević. Tužioci imaju ključnu ulogu u sprovođenju krivičnog zakona. Tužilac može da se odupre svakom političkom pritisku jer ga štiti zakon, ali se zato postavlja pitanje da li se na najvažnija tužilačka mesta dovode upravo oni koji se tome neće odupirati i da li se sklanjaju svi koji ne pristaju na pritisak. Zanimljivo je da su na dve najvažnije tužilačke funkcije u državi, na čelu Republičkog i Okružnog tužilaštva, dolaskom na vlast Vojislava Koštunice, imenovani Slobodan Janković i Milovan Božović, koji su u trenutku izbora imali samo godinu dana do penzije. Po svim zakonskim propisima, njih dvojica su ispunili uslove za penziju, ali su i dalje na tim funkcijama. S obzirom na to da zakon o javnom tužilaštvu ne dozvoljava produžavanje mandata kada se steknu uslovi za penziju, Republički i okružni tužilac već duže vreme praktično su neovlašćena lica. Republički javni tužilac Slobodan Janković ispunio je uslove za penziju pre godinu dana. Kada je sredinom 2005. u Skupštini izabran na ovu funkciju, imao je samo pola godine do penzije, a za vršioca dužnosti godinu dana pre toga predložio ga je ministar pravde Zoran Stojković. Janković u Republičkom tužilaštvu radi od 1999. a došao je iz opštinskog tužilaštva u Užicu. Zanimljiva je biografija prvog zamenika republičkog tužioca, šefa krivičnog odeljenja Vladimira Manojlovića. On je, prema svim informacijama do kojih smo došli, Jankovićev glavni operativac u tužilaštvu i čovek kog prati glas da je lični tužilac ministra pravde Zorana Stojkovića. Manojlović je sklonjen dolaskom DOS-a na vlast, jer je u vreme Miloševića pokrenuo politički proces protiv nekadašnjeg pripadnika DBA vlade Nikolića, koga je zbog bliskosti sa SPO-om kidnapovala služba nekoliko dana pre ubistva na Ibarskoj magistrali. Sličnost između Vladimira Manojlovića i ministra pravde Zorana Stojkovića je u tome što je jedan tužio, a drugi sudio u montiranim političkim procesima. Stojković je, podsjetimo, kao sudija ostao upamćen jer je predsedavao veću koje je osudilo na spaljivanje knjigu Nebojše Popova, da bi potom bio sudija u procesu Beogradskoj šestorici, odnosno intelektualcima optuženim za verbalni delikt sredinom 80-ih. Okružnim tužilaštvom u Beogradu, koje je najveće tužilaštvo u Srbiji, rukovodi Milovan Božović, koji je bio opštinski tužilac u Jagodini. Izabran je u julu 2005. uprkos činjenici da je 2003. suspendovan zbog nesavesnog rada. U tom trenutku bio je osumnjičen za nedozvoljeno nošenje oružja i izazivanje opšte opasnosti, a odgovarao je pred sudom i za klevetu. O Božoviću se tokom njegovog mandata saznalo i da je prema podacima iz njegovih ličnih isprava čak i godinu dana stariji i da je ispunio uslove za penziju i pre nego što je izabran za okružnog tužioca. Saznalo se i da je ime njegovog sina navedeno u beloj knjizi MUP-a, gde je opisan kao čovek veoma blizak organizovanoj kriminalnoj grupi koja tesno sarađuje sa crnogorskom mafijom. Božović je po datumu rođenja, za koji tvrdi da je jedini tačan, i zvanično ispunio uslove za penziju 1. septembra ove godine. O tome da je tužiocima u zemlji istekao radni vek, obaveštena je Skupština Srbije, koja se ne sastaje. I pored toga što najvažnijim tužilaštvima rukovode praktično neovlašćena lica. O političkim pritiscima i problemima u radu tužilaštva u Srbiji odbili su da govore za Insider i Milovan Božović i Vladimir Manojlović. Slobodan Janković nalazi se na putu van zemlje.
Pored predsjednika vrha tužilaštva, za insajdere su odbili da govore i po hijerarhiji niži tužioci, iako su svi sa kojima smo razgovarali uglavnom rekli da su nezadovoljni kadrovskim promjenama i političkim pritiscima. Kao što ste čuli, gosti emisije Insider večeras su tužioci Gordana Čolić i Aleksandar Milosavljević. Dobroveče. Gospodin Milosavljević, ajde da krenemo od tog straha koji vlada među tužiocima. To je činjenica. Vi ste i predsjednik izvršnog odbora Udruženja tužilaca. Zbog čega postoji taj strah? Strah je nešto što se može opisati kao posljedica činjenice da je tužilaštvo pre svega organizovano na jedan način koji pomalo podsjeća na vojsku. Znači, na čelu vojske se nalazi jedan general koji njome rukovodi i po zakonu sva ovlašćenja koji niži oficiri imaju, odnosno ti vojni pripadnici te vojne jedinice, jesu nešto što im po zakonu pripada zahvaljujući tom prvom. Činjenica da prvi čovjek tužilaštva neće da govori javno je nešto što ja ne mogu da dam nikakvo racionalno objašnjenje. Jednostavno to mora da kaže on, a što se tiče onih koji su ispod njega, pretpostavljam da je razlog u činjenici da se jednostavno plaše da ne kažu nešto što ne bi bilo u skladu sa zacrtanom politikom tužilaštva ili eventualno sa nekim stavovima koji su opšte poznati u tužilaštvu. Tužiocima zakon garantuje nezavisnost u radu. Zbog čega postoji onda taj problem da javno kažu probleme koje imaju očigledno? Tačno je. Znači, zakon o javnom tužilaštvu garantuje tužiocima samostalnost i garantuje, odnosno zahteva od tužioca da štite tu svoju samostalnost i da održavaju drugim uverenje u tu samostalnost. Isto tako, javni tužilac ne može po zakonu o javnom tužilaštvu da odgovara za svoje mišljenje dato u vršenju službene dužnosti. Sve je to tačno. Ali je također tačna činjenica da zamenici tužilaca, kad prestanu to da budu, nisu više nigde. Znači, oni su na ulici. Također to važi i za tužioce, za javne tužioce. Vi vrlo dobro znate da od 2000. godine do danas zamenici tužioca su prošli 3 ili 4 reizbora. Reizbora bez ikakvih kriterijuma o stručnosti i dostojnosti, ako ne računamo na opšte da imaju pravni fakultet i da imaju položen pravosudni ispit. I ono o čemu Visoki savet pravosuđa treba da razmišlja kad te tužioce predlaže, a to je dovoljna stručnost. Međutim, do te mere to neobrazložena stvar, odnosno ne postoji kao taksativno navedeno šta znači ta stručnost, i onda je tu dolazi do jedne proizvoljnosti prilikom izbora i predloga, pre svega predloga, Skupštini izbor zamenika. I naravno, ljudi izmučeni tim silnim reizborima, izmučeni činjenicom da republički tužilac još uvek nije propisao te kriterijume za izbor i razrešenja, a obavezni po zakonu o javnom tužilaštvu, jednostavno ne vide na koji način bi ta samostalnost koja je tako deklarativno data tim zakonom mogla biti potvrđena. Znači, druga mislite stvar, da je njihov strah opravdan što neće javno da govore o problemu? Ne, nije opravdan, ali ja vam samo kažem razloge zbog kojih ja ne mogu da kažem da opravdavam to. Mislim, mogu donekle, samo konstatujem da se to dešava i da su to razlozi. Druga stvar, zamenici tužioca imaju, trebalo bi da imaju zaštitu svojih šefova, je li tako? To su javni tužioci koji treba da štite samostalnost tužilaštva i treba da prosto tu samostalnost opravdavaju. Znate šta, imate šefova koji ne štite. Ja to moram da priznam. Ajde da se zaustavimo kod šefova. Još ću samo jednu stvar da vam kažem. Imate šefova koji štite, ali im se jasno daje do znanja iz republičkog tužilaštva da ti šefovi ne odlučuju o njima. E sad, šefovi dva najvažnija tužilaštva u Srbiji su Slobodan Janković i Milan Božović. Kao što ste imali prilike da vidite u prilogu, a to i sami znate, oni su negde danas neovlašćena lica zbog toga što su trebali već da budu u penziji. Kako je moguće da se tako nešto dogodi? Ko je najodgovorniji za takva kadrovska rešenja? Zakon o javnom tužilaštvu u članu 71 jasno precizira odgovornosti na tu temu. Znači, za postupak kojim se utvrđuje da li su ispunjeni uslovi za odlazak u penziju, za sve tužioce koji su podređeni republičkom tužilaštvu, zadužen je republički tužilac. A za isti taj postupak, kad je republički tužilac u pitanju, zadužen je ministar pravde. U trenutku njihovog izbora postoji 50 zamenika okružnog tužioca i 39 zamenika republičkog. Da li to znači, evo pitaću vas,
da 89 zamenika u tom trenutku nisu dovoljno dobri da dođe na mesto tužioca republičkog i okružnog, pa je potrebno se dovede, na primjer, opštinski tužilac iz Jagodine da bude predsjednik okružnog suda u Beogradu, najvećeg tužilaštva. Da, pa evo, da, razumem pitanje. Pa ja mislim da vam dovoljno biografije ovih tužilaca govore o tome zašto su oni tu. Zašto? Druga stvar, pa mislim, da li mislite da su oni najbolji tužioci? Ja stvarno ne mislim da su najbolji tužioci u javno-tužiločkoj organizaciji, jer da mislim tako, ja bih onda rekla dajte zaključamo tužilaštvo i da odemo. Ne treba, ne, nepotrebno je da imamo javno-tužiločku organizaciju srpsku. Šta sam još htela da kažem. Mora se imati u vidu da je 2004. godine promenjen zakon da bi tadašnji republički tužilac bio praktično svrgnut s vlasti. Tog trenutka je, znači, od strane ministra pravde doveden VD republički tužilac. VD republički tužilac je sadašnji javni tužilac. On je 2004. godine postao VD, je li tako, vršilac dužnosti. U trenutku kada je ministar pravde, znači u godini, kada je ministar pravde po zakonu o javnom tužilaštvu već trebalo da prijavi da taj republički tužilac koji to još nije postao, treba sljedeće godine da ode u penziju. Neke vaše kolege su javno govorile da je prosto neprihvatljivo da neko iz Jagodine dođe u Beograd i zauzme tako visoku funkciju, ne zbog toga što je iz unutrašnjosti, nego prosto ne poznaje kako funkcioniše. Pa ne poznaje strukturu kriminaliteta. Ne poznaje ni dovoljan broj ulica, ja tvrdim. Mislim, to je, ako ništa drugo, znate, morate znati gde radite i šta radite. I prosto, evo kažem, opet se nameće odgovor. Zašto takva osoba? Zašto, i Saša je u pravu kada kaže, verovatno i bez dovoljno informacija, šta će ga tu sačekati. Ali u svakom slučaju, da postoji jedna linija između okružnog tužioca Beograda, republičkog tužioca Srbije i ministra pravde. Naravno, ministar pravde je taj koji je predložio republičkog tužioca, ministar pravde je taj koji zajedno sa tim kasnije predloženim i izabranim republičkim tužiocem i sa još dva tužioca i još sa par članova saveta, ali oni su većina, odlučili da tog čoveka predlože za izbor za okružnog tužioca Beograda. Pitanje je tačno, i to stoji, zašto na taj konkurs koji je javni se prijavio jedan čovek ili dvoje ljudi, ali ti drugi su, pa mislim, znate, ja slučajno znam ko se prijavio, to je smešno. Mislim, prosto ljudi od integriteta i ljudi koji hoće da rade svoj posao kako treba, ne žele da budu okružni i republički tužilac. Ne žele da budu. Kad govorimo o političkim pritiscima, ne mislim da to treba da bude bukvalno pozivanje telefonom pa da neko nekome kaže uradi to tako i tako. Nego ako stvori atmosferu opšteg straha u smislu da smo mi u zadnjih 4 godine imali 3 promjene zakona i 3 izbora i na svakom od tih izbora je neko otpao, sasvim je izvesno da ću kad donosim odluke u predmetima, pogotovo ako imam svest o tome da je reč o politički, odnosno medijski, pogotovo atraktivnim stvarima, da dobro vodim računa šta ću da odlučim. Što je strašno. Da li se to nekad dogodilo? Ja sam bio pošteđen medijski atraktivnih predmeta koji su iz sfere politike, tako da mi se to nije desilo. Imam neke druge stvari. Pa ne, ali evo imamo primjer, dakle, kada je u pitanju optužnica za ubistvo premijera Srbije. Vi ste tada u to vreme bili zamenik specijalnog tužioca Jovana Pića. Ne, zamenik okružnog tužioca sam bio u to vreme i učestvovao sam u pretkrivičnom postupku. Da li ste bili zamenik Jovana Pića u jednom trenutku? Ne, u tom trenutku ne. Kasnije da. Kada ste bili? Znači, zamenik gospodine Prića sam postao u julu mesecu 2004. godine. A to o čemu vi govorite se dešavalo 2003. Dobro, ali evo, mene zanima. Znači, to je primjer koji se negde u javnosti navodi kao primjer političkog pritiska. Znači, nije dovoljno objašnjen ceo taj slučaj. Radi se o tome da je podignuta optužnica protiv bivšeg šefa vojne bezbednosti, Ace Tomić i još istorice ljudi za učešće u ubistvu premijera Srbije i od te optužnice se odustalo posle promjene vlasti, odnosno dolaskom Vojislava Koštunice. Ali ajde da se podsjetimo najprije celog tog slučaja sljedećim prilogom. U optužnici koju je protiv Ace Tomića krajem 2003. godine podigao tadašnji specijalni tužilac Jovan Prijić, pisalo je da je bivši šef službe vojne bezbednosti ohrabrivao čelnike crvenih beretki da ne dozvole da zemlja padne u ruke izdajnika. Za ovo delo bila mu je zaprećena kazna do 5 godina zatvora.
Navedeno je da je Tomić kontaktirao i sa vođama Zemunskog klana, Dušanom Spasojevićem i Miloradom Lukovićem, u zgradi Uprave bezbednosti Vojske Jugoslavije i u svom stanu. Optužnica ga je teretila da je davao podatke dobijene prisluškivanjem. Govorio pripadnicima Zemunskog klana da posle hapšenja potpredsednika vlade Srbije Momčila Perišića, cela vlada treba da bude uhapšena i da treba da se organizuje državni udar. Tomić im je, prema optužnici, savjetovao da treba da ostanu dosledni svom političkom stavu, inače će zemlja pasti u ruke izdajnika. U optužnici je navedeno i da im je obećao da se specijalna jedinica vojske, Kobre, neće sukobljavati sa pripadnicima sada rasformirane jedinice za specijalne operacije. Neposredno pred početak suđenja za ubistvo premijera u novembru 2003. postupak protiv njega i još šest osoba je razdvojen na zahtev tužioca, a kao razlog za zasebno suđenje navedeno je da ova sedmorica optuženih ne bi 40 dana sedeli u sudnici čekajući da dođu na red da budu ispitani. Suđenje Aci Tomiću, međutim, nikada nije počelo. Posle formiranja vlade Vojislava Koštunice u aprilu 2004. Jovan Prijić odustao je od optužnice i pored toga što nisu prezentovani nikakvi novi momenti u procesu. Jovan Prijić nikada javnosti nije objasnio šta je konkretno bio razlog da od optužnice odustane, osim što je kratko rekao da nije bilo dokaza. Predstavnici vlade Zorana Đinđića javno su tvrdili da je Prijić od optužnice odustao zbog kompromisa kako bi ostao na mestu specijalnog tužioca, jer je to bio jedini način da se ne ugrozi sudski proces za ubistvo premijera Srbije. Podsjetimo, dok je bivši šef vojne bezbednosti Aco Tomić bio u pritvoru za vreme akcije Sablja, dobio je pismo podrške od Vojislava Koštunice, u kojem se između ostalog navodi. Dragi Aco, Raditu sam napisao da mi teško pada ovo pisanje, tebi mi je još teže da pišem jer mislim da se nas dvojica baš u ćutanju razumemo. Kolike su muke na kojima si zapravo samo ti znaš? Ja mogu samo da ih naslutim, mene pre svega muči to što znam da si utamničen zbog mene. Naravno i zbog toga što si pokazao i dokazao koliko si dobar u svom poslu i koliko si častan vojnik. Znam da znaš da činimo sve što možemo i da smo uporni. Uzdam se u tvoju stamenost i upornost i u tvoj inat. Tvoj Vojislav Koštunica. Pošto je posle promene vlasti tadašnji specijalni tužilac Jovan Prijić doneo odluku o povlačenju optužnice između ostalih i protiv Ace Tomića, i to bez ijednog novog momenta u procesu, postavlja se pitanje da li je bilo političkih pritisaka da se optužnica napiše ili je bilo političkih pritisaka koji su doprineli da se od nje odustane. Gospodine Milosavljević, vi ste ispitivali Acu Tomić jednog od, da. Dakle, razne, ali i Acu Tomić. Ali zanimljivo u ovom slučaju šta se dogodilo? Imate neki odgovor na ovo pitanje? Pa imam neki odgovor. Ovo je lično moj stav i moje mišljenje kao i sve ovde što iznosim. Malo će ispasti kao da sam portparol gospodina Prijića, što nemam nameru da budem. Situacija izgleda otprilike ovako. Ja jesam ispitio Acu Tomića i svih tih 6-7 koliko ste pomenuli da se od njih odustalo u nekoj fazi postupka. Ovde postoji samo jedna mala netačnost u ovom prilogu koji ste izneli. Znači, nije tačno da nisu prezentovani nikakvi novi dokazi. U aprilu mesecu, odnosno mislim da je tačno u pitanju 5. april 2004. godine, gospodin Prijić je doneo odluku da obavi još jedan razgovor sa jednim od svedoka saradnika. Taj svedok saradnik je u ponovljenom iskazu u mnogome pojasnio stavove koje je izneo prethodno i koji su bili dovoljni gospodinu Prijiću da uđe u optuženje. Nakon takvog iskaza on je odustao. Da li je posredi politički pritisak na gospodina Prijića, meni to stvarno nije poznato. Ako i jeste, on mi o tome nikad nije govorio. Čekajte, ajde, ja samo mi odgovorim ovako. Dakle, tužilac se odlučuje da podnese optužnicu onog trenutka kad smatra ima dovoljno dokaza. I to se u ovom slučaju dogodilo. Da, bome. Je li bilo dokaza dovoljno za optužnicu? Po proceni gospodina Prijića jeste. Nije se dogodio pretres, nije se dogodilo ništa novo. Evo vi sad kažete da je saslušala svedoka saradnika. Ali da li je to dovoljno da se odustane od optužnice praktično pod istim okolnostima? Da vam kažem jednu stvar. Postoji u narodu ono što se kaže jutro je pametnije od večeri. Gospodin Prijić je samom činjenicom da je tražio izdvajanje postupka za njih. Otprilike, prva stvar koja se iz ovog vašeg priloga ne vidi da je ta optužnica, na njoj ima jako mnogo ljudi. Ima 50-ak ljudi.
Znači, kad je pravljena, pravljena je u okvirima vremena koje zakon predviđa i koji su dosta tesni, jednostavno moguće je da su neke procene napravljene. Dobro, postala je pravosnažna, pa je tek onda razdvojena. Tako je. Opet se vraćamo na ono staro pitanje, kao i kod gospodina Manojlovića. Znači, sud je dao verifikaciju te optužnice. Znači, sud je pogledao i rekao je, ok, ajmo dalje. Pa zato vas i pitam, to nije jasno onda. Znači, Jovan Prijić je, čitajući tu optužnicu, što je morao da radi obzirom da je postupak bio pred njim, došlo do zaključka da bi mogao da još neke činjenice utvrdi. Da li je bilo i politički pritisak na njega, to stvarno ne znam. Ali da je moguća i realno životna situacija da se optužnica podnese, a da se kasnije i pre početka pretresa i pre jedne izvedene, iz jednog izvedenog dokaza ona od strane samog tužioca, da tužilac više nema jasan stav, da jednostavno dovede sebe u dilemu, to se dešava. Ne često, ali se ponekad dogodi. Dobro, ja vi ste rekli, znači, vi ste ispitivali gospodina Tomića. Da. Da li mislite da je bilo dovoljno dokaza za podizanje optužnice? Ja vam govorim o tome da sam ja ispitivao gospodina Tomića, a da je gospodin Prijić podneo optužnicu. Dobro, to znači, nam je jasno. Njegova je procena. Mene samo zanima vaše mišljenje. Njegova je procena bila ovakva. A ja bih moju zadržao za sebe iz prostog razloga što nema razloga da bilo šta komentarišem na tu temu, jer on je pre svega bio čovjek koji je meni poverio to. Znači, mislili smo poprilično isto o svim stvarima koje smo radili. Da li je znači pogrešna formulacija ako se kaže da je pri istom činjeničnom stanju Jovan Prijić... Pogrešna je formulacija. Kako vama izgleda sve ovo što ste videli u prilogu? I, da li to ima mjesta za sumnju uopšte da je moguće da je došlo do nekog... Znate šta, sve što je atipično ponašanje, odnosno postupanje, izaziva naravno sumnju da je u pitanju neki uticaj, neki spoljni faktor. Ja ovde ne znam, evo sad čujem Saša da je rekao da se tu nešto ipak dešavalo i nakon stupanja optužnice na pravnu snagu. Što znači naravno da je, kad je optužnica stupila na pravnu snagu, da je ona već pretrpela kontrolu sudskog veća po prigovoru na optužnicu itd. da je sam sud potvrdio da ima dovoljno dokaza. Ali to je onda dodatna sumnja. To je dodatna sumnja. Evo sad smo prvi put čuli u stvari da je se to dogodilo još nešto. To vam kažem, čim je atipično, znači, a nije tipično, nije običajeno da tužilac nakon podizanja optužnice, odnosno stupanja optužnice na pravnu snagu odmah, pre početka glavnog pretresa, odustane, ali je moguće naravno da su se tu još neke radnje dešavale, ne znam, ali kažem jeste, čim je atipično, naravno da izaziva sumnju. Ali sve to podložno proveri, prosto je moguće utvrditi u predmetu šta se dešava i zašto je to konkretno u tome uređeno. To je beleške o tome što sam vam sad rekao. I još jedna stvar. Mislim da gospodin Prijić mora da snosi odgovornost zato što je bio vrlo zatvoren za medije i svoje odluke uglavnom nikome nije objašnjavao, što mislim da je strahovito pogrešno. Mislim da je to najpogrešnija stvar koju je on radio. Ima dosta primjera u javnosti koji se prosto vezuju za te neke političke utice ili sumnju da postoje politički utice na tužioce. Ali ajte da pogledamo sljedeći prilog koji je također neverovatan, pa da vidimo šta ćete na to da kažete. U okviru suđenja Mladićevim jatacima početkom oktobra najavljeno je da će istraga biti proširena. Drugo tužilaštvo 26. oktobra saopštava da je sudu upućen zahtev za proširenje istrage, a osumnjičenima je stavljeno na teret izvršenje krivičnog dela pomoć učiniocu nakon izvršenja krivičnog dela. Ubrzo, mediji saznaju da je reč o bivšem šefu vojne bezbednosti Aci Tomiću. Istražni sudija zakazuje saslušanje za 3. novembar. Aco Tomić već 27. oktobra daje intervju dnevnom listu Pres i kaže da mu, ukoliko bude optužen, ne preostaje ništa osim da traži prijem kod premijera Srbije Vojislava Koštunice. Ne znam više kako da dokažem da nisam skrivao Ratka Mladića. Poslednja šansa mi je premijer Voja Koštunica. Ako me zaista optuže, ne preostaje mi ništa drugo nego da ga molim da me primi. Znam da on ne stoji iza ovoga i zamolit ću ga da me sasluša. On bar zna ko sam i šta sam. Drugi mi ovo pakuju, rekao je tada Tomić. Istog dana u sudu se desio preokret, jer je tužilaštvo zatražilo spise predmeta na razmatranje, a tužilac Snežana Bogdanović rekla je da su iz suda uzeli spise na proveru, jer su došli do novih informacija u vezi sa osumnjičenima koje moraju da provere. Aco Tomić je 3. novembra došao u Palatu pravde u pratnji advokata Gradimira Nalića, ali nije se pojavio pred istražnim sudijom, jer je njegovo saslušanje odloženo do daljeg.
Evo, gospođo Čolić, prema... I opet izaziva sumnju. Znate, to je to. I to je ta transparentnost, odnosno činjenica da tužilaštvo kao institucija je jako zatvoreno. I opet govorim o tome da su to razlozi za mnoge manipulacije. Ali ovde, kod ovog slučaja, jedino što mogu da vam kažem i što ću reći, to što je pouzdano znam, da u ovom slučaju, znači, je direktno, ne direktno, nego prosto je učestvovalo Republičko tužilaštvo. Znači, Republičko tužilaštvo i Snežana Bogdanović kao drugi tužilac su bili u direktnoj vezi. Jer to je normalno kod takvih predmeta koje su službena tajna. Znači, sve što je uradila Snežana Bogdanović, znači, sigurno je odluka Republičkog tužilaštva. Mislite i u slučaju kada je zatražila prikupljanje potrebnih obaveštenja? Ja vam kažem da je sve vreme to bilo tako. I kada se od toga odustala? Sve vreme je to bilo tako. Samo ću to reći, ništa drugo. A ko kontroliš uopšte tužilaštva? Znači, Udruženje tužilaca nema tu... Udruženje tužilaca na tu temu nema nikakav uticaj. Jednostavno, Udruženje tužilaca je jedna dobrovoljna organizacija koja ima za cilj nešto što bi otprilike bila samo neka vrsta moralne odgovornosti. Na poslednjoj skupštini smo osnovali organ koji se zove Etnički savjet i koji ima ambicije da svojim autoritetom ovakve stvari razmatra i da o njima donosi neke odluke koje su isključivo savjetodavnog tipa. Dobro, ali mene zanima u ovakvim slučajima. Naprimjer, evo ovaj primjer koji smo videli. U ovakvim slučajima vam se dešava nešto što nije prvi put. Siguran sam da ćete naći još puno primjera u praksi da se... Ne, tačno, ima puno primjera. Ali ko je taj ko će da kontroliše sve to? Znači, mi u ovom slučaju imamo po hijerarhiji, znači, republičkog okružnog tužioca. Nema kontrole. Na početku sam rekao da smo mi jedna, tako reći, vojska koja otprilike izgleda ovako. Na čelu je jedan čovjek. Taj čovjek je ko? Taj čovjek je republički tužilac. I samo on može da kontroliše. Slušajte me, ima 25 okružnih tužilaca. Svako od okružnih tužilaca pod sobom ima opštinske tužioce. Konkretno, Snežanu Bogdanović, odnosno drugog tužioca, za nju je direktno, njoj je direktno nadređen okružni tužilac beogradski. Ovakve predmete sasvim sigurno nije uradila da ljudi iznad nje po hijerarhiji to nisu znali. Meni je samo iskreno jako žao što su ti predmeti iz meni neshvatljivih razloga obavijeni velom tajne. Ja uopšte ne sumnjam da je postupanje bilo krajnje dobronamerno i profesionalno. Ali je užasno to što su u medijima stvarali. Recimo, kako je dobronamerno ako ono što javnost ima prilike da vidi zbog te zatvorenosti tužilaštva je, na primjer, to da Aca Tomić javno kaže pozvaću premijera Vojislava Koštunicu, imate istog dana preokret. Kako beše, šta smo mi, odakle smo počeli ovu priču? Od političkih pritisaka. Pa i to je vid političkog pritiska. Klasičan politički pritisak gde ja kažem vama da ću nju da gnječim. To je politički pritisak, najgore vrste. Da li je pogrešno, ako se zaključi, da, znači, ministar pravde koji predlaže republičkog tužioca, na primjer, izabere svog čoveka ili ga predloži, izabere, naravno, bira ga skupština, ali on ga predloži. Da li je to način da se preko republičkog tužioca vrši pritisak na sve ostale tužioce koji su niži po hijerarhiji? Pa jeste. Naravno da jeste. Ali zašto se niko protiv toga ne buni ako ima takvi primjer? Pa bune se ljudi. Bune se ljudi. Kako ne? Samo što da vam nešto kažem. I mediji traže samo senzacionalne vesti. Samo traže ovakve slučajeve. Ali suštinski to jeste problem. I evo, vraćamo se na početak. Pa da li ste biografije tih ljudi? Da li ste biografije tih ljudi? Da li ste činjenicu, odnosno utvrdili smo kao činjenicu da jedan i drugi tužilac rade neovlašćeno svoj posao? Znači, njima se radni vek po zakonu ne može produžiti. Ko je za to odgovoran? Pa ko je odgovoran? Pa ministar pravde, naravno. On je morao na vreme da ukaže Skupštini Srbije da republički tužilac stiče uslove za penziju. Znači, on direktno je doveo celu tužilačku organizaciju, odnosno republičkog tužioca, u situaciju da potpisuje kao neovlašćeno lice. Imate profesore pravnog fakulteta koji su govorili o tome. Nije to sad, a to nije stvar, to nema tumačenja zakona. Zakon je vrlo jasan. Znači, nakon ispunjenja uslova za penziju, radni vek se ne može produžiti, tačka. I opet, znači, se vraćamo na početak. Išli smo kroz emisiju lepo. Znači, šta je, kako su došli, šta se dešava, kakva je hijerarhija, naravno svako od nas mora da insistira na svoje samostalnosti. I neki od nas to rade. Šta ljudi preživljavaju u okviru tužilačke organizacije,
boreći se da imaju svoje mišljenje, svoj stav i da ne potpisuju ništa što im nije pismeno naloženo da urade. Znate, republički tužilac ima mogućnost i obavezu da izdaje uputstva. Da, znači, brine o politici gonjenja, da izdaje uputstva kako će se sprovoditi ta politika, da izdaje uputstva ako misli u određenim predmetima, ali on to mora da uradi pismenim putem. I tu je onda problem. Znate, neće da urade, neće republički tužilac da da pismeno uputstvo, nego pod velom samostalnosti pojedinih tužilaca se vrši ubeđivanje. Onda ubeđujemo jedni druge da se nešto uradi uz raznorazne pritiske. Znate, uz raznorazne izjave, ne znam, mogu da kažem otvoreno, i pretnje. Ali tužilac ima sva prava to da odbije, je li tako? Sva prava ima da to odbije. Sva prava da to ima odbije. Ali verujte mi da trpi sankcije. O tome će posle kratke pauze. Gledajte emisiju Insider. Gospodine Milosavljeviću, da li udruženje tužilaca ima obavezu da reaguje bar saopštenjem i da ukaže na, recimo, sumnjivo ponašanje nekog tužilaca? Svakako da. I u više navrata mi smo po raznim osnovima i reagovali na taj način. Međutim, moram da priznam da medijima uglavnom nismo bili zanimljivi svojim saopštenjima. Ja znam. Ne, ali niste. Da li ste reagovali kada oko slučaja službene beleške, dakle kada je drugo tužilaštvo po prijavi, krivičnoj prijavi LDP-a, pokrenulo postupak i onda znači postupak za prikupljanje potrebnih obaveštenja i na vrlo čudan način odustalo od toga. Vi kažete na čudan način, ja nemam ni jednog razloga da ne verujem kolegama u postupanje. Način na koji su to napravili, uradili su tako da može da se desi da neko sumnja u to, ali ja mislim da su uradili sve najkorektnije. Ajde da vidimo prilog. Ajde pogledamo prilog pa ćemo vidjeti. Službena beleška ministra policije Dragana Jočića o sastanku sa Miloradom Ulemekom Legijom kratko je bila predmet interesovanja pravosudnih organa. Jočić je prvo nekoliko puta demantovao da se sa prvooptuženim sastao, a posle priznanja izbegavao je da ispriča detalje o tome o čemu su razgovarali u noći kada se Ulemek predao. Posle dvogodišnjeg insistiranja i posle naredbe poverenika za dostupnost informacija, ministar Jočić je ekipi Insajdera dostavio službenu belešku. Pošto je sadržaj beleške, posle njenog objavljivanja iz više krugova osporavan, Liberalno-demokratska partija podnela je krivičnu prijavu protiv Jočića i Radeta Bulatovića, zbog sumnji da u belešci Jočića nije prenet stvaran sadržaj razgovora sa Ulemekom. Zamenik tužioca drugog opštinskog tužilaštva Zoran Jakovljević uputio je zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja Generalnom inspektoratu MUP-a Srbije. Obavljen je službeni razgovor sa Ulemekom, a bili su prisutni predstavnik inspektorata, tužilac, predstavnik sudskog veća i advokata prvookrivljenog. Kada je trebalo da se ispitaju Jočić i Bulatović, stigao je dopis iz tužilaštva sa zahtevom da se obustavi svaka dalja radnja po tom predmetu. I onda je usledilo nešto vrlo neobičajno i po meni nešto na šta tužilaštvo mora da da odgovor, a to je jedan kratak imperativan dopis u kojem se kaže da se obustavi svaka dalja radnja i aktivnost po tom predmetu, da se kompletni spisi predmeta hitno i neodložno vrate tužilaštvu koje nam je to i poslalo. Ja sam uradio sve što je bilo po zakonu, vratili smo spise i naši ljudi su dakle išli tamo da se interesuju i rečeno je u stvari da službena beleška o tom razgovoru i ta službena beleška, dakle ministru, u stvari i ne postoji. I da kao čekajte, takva, ne razumem. Ko što, vam je rekao da ne postoji? Pa to je rečeno ljudima koji su postupali po tom predmetu iz inspektorata da je to osnov da ko se povuče. Neko iz tužilaštva je rekao. Tužilac Jakovljević istovremeno je u junu odbacio prijavu LDP-a kao neosnovanu, ali prema saznanjima insajdera učinio je to zato što mu je sa više instance iz okružnog tužilaštva naređeno da podhitno obustavi prikupljanje potrebnih informacija. Prema našim saznanjima, u drugom tužilaštvu zavedena je službena beleška u kojoj piše da se postupak obustavlja zbog naredbe sa vrha. Vi ste jedan od zamenika okružnog tužilaca. Da. Da li znate nešto o ovom? O ovom slučaju ne znam ništa više od onog što ste vi objavili. Imam sasvim dovoljno svojih predmeta, tako da
tuđe nisu mnogo zanimljive. Pa šta kažete onda na sve ovo? Pa mislim da ovde postoji mnogo toga što je nelogično. Znači, govorite o nekakvim beleškim naredbama koje su u pisanoj formi, a njih nema. Znači, odgovore na ta pitanja mora da daju ljudi koji direktno učestvuju u tome. Prvo, gospodin Božović, neka kaže ko su ljudi koji su dobili naredbu i od koga. Pa dalje. Ako je to stvarno dokazano... Postoji službena beleška koju je napisao tužilac Jakovljević. Okay. Koja je zavedena. Dobro, nema nikakvog spora. Onda on mora da objasni ko je to više mesto i ko je taj komu je dao takav nalog. Sad ću ja da vam kažem. Ja prosto 18 godina radim u tužiloštvu i znam da je oduvek bilo tih političkih pritisaka, odnosno pritisak od strane šefova koji je otpet od svojih šefova, a taj glavni ili ne znam neki u redu od tih šefova ima prosto kontakte sa političarima. To je, mislim, neverovatno koliko ispada sve normalno kod nas. I znam da se ljudi tako štite u okviru javnotužilačke organizacije. Opet se vraćamo na ono, da ostaju na ulici, da nemaju posla, da imaju 40-50 godina. Ja ne opravdavam sve to, ja samo iznosim i konstatujem tako. Da imaju 40-50 godina, da treba krenu život iz početka, da nam advokatska komora preti nekim predlozima zakona da ne možemo dve godine nakon izlaska iz tužilaštva da budemo primljeni u advokatsku komoru. S druge strane imate pritisak da se nešto uradi, ali pritisak koji nije u pismenoj formi, nego pritisak koji ide tako na navođenje, na stalno ubeđivanje. I šta onda ljudi rade? Onda oni pišu sebi službene beleške. To je ništa, suštinski ništa. To je naše svedočenje da je u određenom trenutku se nešto desilo. To su te službene beleške koje ljudi napišu i onda ih stave u predmet ili pa stave u predmet pa jednu fotokopiju ili jedan primjerak drže kod sebe za svaki slučaj. Pa onda se kaže: "Evo, ako ćeš danas sutra reći da sam ja nešto lično uradio i da nisam ni od koga dobio naredbu i nalog i pretnju da to uradim, evo ja sam stavio u predmet svoje svedočenje koje taj čovjek misli da će da ga štiti." Suština to ništa ne štiti. Slažem se s tim. Svi mi to radimo sa tim službenim beleškama koje ostavljamo u predmetu koja su naša svedočenja da nam je neko nešto uradio, neko nešto rekao. Taj neko ima ime. Pa ima ime. Ne mora da ga napiše. Ne mora da daju ljudi u službenim beleškama ime. Ali zašto ga ovdje nema? Znači, ako mi je neko iz okružnog tužilaštva naredio, neka kaže: "Aleksandar Milosavljević me je pozvao telefonom i rekao mi da uradim to i to." Pa što se sad vi osjećate u celoj toj priči? Ne, ja jednostavno nisam doživio takvu stvar i mislim da to nije korektno zato što vrlo ružno izgleda. Znači, ja sam napisao belešku da mi je neko iz republičkog tužilaštva, ne kažem ko. Republički tužilac. Okružni tužilac, ja se izvinjam. Okružni tužilac je njemu naložio. Onda bi trebalo da ta beleška sadrži i kad i tačno šta. Pa verovatno da sadrži, mislim, sad vi tražite od nas. Jedino tako da... Mora da izađu javnost, nema šta. U vezi sa čim? Sigurno znaju za cijel ovaj slučaj. Komentari? Da. Pa mislim da je u principu... Oni tvrde da to ništa nije tačno, da nisu naredili da se opusti. Moje kolege, ja verujem da nisu one sa kojima sam ja u bliskim i neposrednim kontaktima. Pa pitam vas konkretno za okružnog tužioca. Da li ste s njim razgovarali? Sa okružnim tužiocem ja nemam tu vrstu mogućnosti da komuniciram da bi mogao da razgovaramo bilo čemu na tu temu. Jednostavno, on čovjek radi svoje poslove mimo mene i mi u principu nemamo neki kontakt gde bi ja uopšte došao u priliku da ga to pitam. Ono što je ostalo nejasno, pored te službene beleške ministra policije, je i transkript razgovora koji je objavljen u listu Vreme, a koji je zapravo razgovor između svedoka saradnika Dejana Milenkovića Bagzija i advokata Biljane Kajganić. Treće tužilaštvo vodilo je postupak protiv novinara Miloša Vasića za krivično delo klevete. Znači, po službenoj dužnosti tadašnji VD okružnog tužioca Marija Šušnjević podnela je krivičnu prijavu protiv novinara Miloša Vasića. Šta je pisalo u toj krivičnoj prijavi? Vi ste vodili taj postupak. Da, nama je ta krivična prijava došla iz Subotice. Odnosno, iz Subotice nam je delegirao republički tužilac, ali sad da ne objašnjavam, u svakom slučaju dobili smo istražne radnje. Već, znači, uveden je postupak od strane subotičkog tužilaštva protiv Miloša Vasića, krivično delo klevete, jer je u tom listu Vreme, pre ne znam koliko vremena, rekao da je Banjac transkripte razgovora između advokata Kajganić i Dejana Milenkovića jeste dostavio na nekoliko adresa. Da je dostavio
Jeste, znači Bulatoviću, Jočiću, Stojkoviću, Koštunici, Miloševiću, mislim da je njih pet bilo. Nama su tu u startu bile vezane ruke, da se razumemo. Znači, dobili smo istražne radnje. Mi smo, naravno, istražne radnje koje ništa nisu sadržale. Znači, nije prosto do tada bila utvrđivana istina. Ako vi nekoga treba da optužite da je izvršio krivično delo klevete, odnosno da je protiv nekoga preneo ili izrekao nešto neistinito što može štetiti njegovoj časti i ugledu, onda se pretpostavlja, ne da se pretpostavlja, nego tužilaštvo mora da utvrdi da li je to istina ili ne. Znači, mi smo krenuli prosto da utvrđujemo da li je istina to što je Vasić izneo i u tom trenutku smo dobili poziv od zamenika republičkog tužioca koji je bio zainteresovan za predmet. Naravno, to je njegovo pravo. Tražio je da ga informišemo u tom predmetu. Nije važno. Da vam nešto kažem, zamenik tužioca radi po ovlašćenju javnog tužioca. Znači, konkretno republičkog tužioca. Mene imena zamenika ne zanimaju. Zanima me republički tužilac. Primer Vladimira Manojlovića, pa vas zbog toga pitam. Ko je zamenik? Zamenik tužioca. Nećete otkriti ime? Pa, znate šta? Zašto neću da otkrijem ime? Zato što sam pomenula ime jedne zamenice republičkog tužioca u novinama i doživjela pretnje telefonske. Rečeno mi je da ko sam ja, da pominjem njeno ime. Tako, pa mislim, sad, zato vam je kažem, republički tužilac, zamenik, meni je to sve jedno, da ko sam ja da pominjem njeno ime, da se na tome neće završiti, da ćemo se nas dve još sresti, da nije ona tako slaba kao neki drugi i ja jednostavno neću imena zamenika da pominjem. Republički tužilac ne krešava sa svojim zamenicima ono što ima. Znači, mi smo dobili poziv od tog zamenika tužioca, on je pitao šta ćemo da radimo u predmetu, mi smo rekli da utvrđujemo istinu. On je bio zgranut činjenicom što mi hoćemo da utvrđujemo istinu, jer njegovo mišljenje je bilo da mi treba odmah da tužimo. Da tužite novinara Miloša Vasića. Da tužimo novinara Miloša Vasića, jer prosto taj novinar, ja treba da znam da je taj novinar, šta je on pisao u svojoj knjizi, koliko je lagao i takve stvari. Prvo da vam kažem, predmet te prijave i te istrage nije bila knjiga, nego izjava tog novinara, odnosno rečenica jedna iz lista Vreme. Tako samo da zbog onih koji nas gledaju, ne znam da li je jasno, ono se da sam ja dobro shvatila. Znači, republički tužilac, zamjenik republičkog tužilaca od vas traži, direktno traži da vi optužite novinara Miloša Vasića bez ikakvih promjena. Da, on je smatrao da ne treba da se tu utvrđuje istina. I mi smo imali, znate, i nekoliko kolegijuma. Znači, pozivani smo od strane zamenika republičkog tužioca i republičkog tužioca u republičko tužilaštvo. Tu su se neki mini kolegijumi obrazovali. Tu smo mi bili ubeđivani, jer mislim, pismenim putem, naravno. Evo, to je sad moj primjer. Ja mogu iz svog primjera... To je pritisak, ili tako? Pa i kako ne? Ja mogu iz svog primjera to da kažem. Ja ne mogu sad da govorim mesto Snežane Bogdanović, mesto, ne znam, nekih drugih tužilaca. Govorim vam iz svog primjera. Znači, mi smo odlazili tamo, mi smo bili ubeđivani da ne treba tu da se utvrđuje istina. Šta nas briga? Da li su transkripti? Da li postoje uopšte transkripti? Šta piše u tim transkriptima? Mislim, to je... Prvo da vam kažem, ja nisam imala to mišljenje. To se govori u republičkom tužilaštvu. Jeste. I naravno, neki zamenici republičkog tužioca koji su bili prisutni na tim mini kolegijima su imali identično mišljenje kao ja. Da naravno, ako nekog treba optužiti za klevetu, da optužiti da je izgovorio neistine, da treba kao tužilaštvo da utvrdimo da li je izgovarao neistine ili ne. Mi jesmo utvrdili, mislim, dotle smo stigli, utvrdili smo da transkripti postoje, utvrdili smo da, znači, prosto sudije su nas obavestile okružnog suda, jer smo tražili, naravno, te informacije, da su naređena prisluškivanja, da su prisluškivanja obavljena, da su audio snimci sa transkriptima dostavljeni njima, da su oni prosleđeni specijalnom sudu i tužilaštvu. I još smo jednu istražnu radnju hteli da obavimo, da se sasluša Banjac, jel tako, za koga se govorilo da je on taj koji je te transkripte prosledio na te adrese. Mi smo ipak, bez obzira, znači dva meseca, da vam nešto kažem, traje to ubeđivanje. Dva meseca traje to ubeđivanje. Čekajte, ovo znači oni vas ubeđuju? Ubeđuju nas da tu, ali ništa pismo. Ja kažem, dobro, dajte mi pismeno uputstvo. Ne pismeno uputstvo. To vam sada govorim. To sam vam rekla. Znači, pod prividom samostalnosti, znači, prosto te ubede, jel tako, da
je to tvoja odluka i ti doneseš tu odluku, a posle nema veze. Mislim, prosto mi je bila neverovatna ta zainteresovanost za predmet klevete. Slušajte, kogo daje. Ja zato i pitam. Da, malo je, znači, ali znači dva meseca da mi odlazimo na sastanke, na kolegijume u Republičko tužilaštvo. Dolazi se kod nas. Ja sam tada dobila jedno 3-4 direktne kako da vam kažem, primedbe u smislu ja tebe čuvam od razrešenja, traži se tvoje razrešenje, ja tebe čuvam, a ti tako radiš. Kako se to završilo? Završilo se tako što smo mi povukli predlog za istražne radnje u odnosu na to da se zasluša Banjac. Znači, prihvatili smo mišljenje, to kažem, prihvatili smo mišljenje Republičkog tužilaštva. Optužili ste novinara? Optužili smo novinara Vasića i naravno popili šamar. Jer ja sam sve vreme govorila da je to preuranjeno optuženje. Znači, niste se odubrali pritisku ili ste napravili tu... Nisam se odubrala pritisku, znači, ako ne, dva meseca sam se odupirala pritiscima. Ali ja nisam radila protivzakonito. Da je traženo od mene da uradim nešto protivzakonito, pa nemate šanse. Mislim, imala sam i takvi slučaj. Ali ovde je prosto, smo prihvatili, moram da priznam njihovo mišljenje, mišljenje zamenika tužioca da imamo dovoljno, jel tako, za optuženje. Ne, kakve pismena naredba, to ne dolazi u obzir. Ali hoću da vam kažem da je posle potvrdilo to moje mišljenje, da je moje mišljenje bilo ispravno. Sud je to odbacio. Jer sud je odbacio taj optužni predlog, vratio na istražne radnje. Umeđu vremenu se promenio zakon i na to sam ukazivala da se ne brukamo, da ne tužimo, a zakon će biti promenjen i krivično delo klevete više se neće goniti po službenoj dužnosti kao što je i bilo. I taj postupak je obustavljen protiv Vasića tako kako je obustavljen. Ali u ovom vašem slučaju, evo sad ovo što ste ispričali, nekako je zaključak da oni vrše pritisak na vas. Ne toliko zbog toga da vi optužite novinara Miloša Vasića, nego zbog toga što vi krećete da istražujete da li ti transkripti zaista postoje ili ne. Pa kako ne? Pa znate, kad vam neko kaže šta će vam činjenica da postoje transkripti, šta će vam uopšte da istražujete šta piše u transkriptima, a treba da optužite čoveka da je lažno rekao, da je izgovorio neistinu zato što je rekao da je nekome dao transkript. Znači, transkripti postoje, to ste utvrdili. Postoje, a naravno da postoje. Znate sadržaj? Eto, u to nismo ulazili. U sadržaj ne da nismo ulazili, nego smo, to smo isto prihvatili mišljenje Republičkog tužilaštva da nije bitan sadržaj i zaista. I zaista, to je i moje mišljenje da u odnosu na novinara Vasića nije bio bitan sadržaj, jer je znači bila bitna činjenica samo da li su ti transkripti upućeni na određene adrese ili ne. Gospodin Milosavljević, kada smo već kod tih transkripta, dakle, Dejan Milenković Bagzi je kao svedok na sudu, svedok saradnik, rekao da su ga advokati Ljena Kajganić i Milivojević terali da lažno optuži nevine ljude kako bi dobio status svedoka saradnika. Da li je to dovoljno za javnog tužioca da pokrene, da reaguje prosto zbog sumnje da su advokati to tako nešto stvarno uradili? Mislite da uđu u nekakav postupak? Jeste, da. Svakako da. A što se to nije dogodilo? Što vi mislite? Ja mislim da jeste. Mislim da imate izjavu gospodina Zorića koji kaže da je tužilac preduzeo neke korake vezano za to. Ne, da će formirati radnu grupu MUP Srbije koja će da istraži. To je jedna od stvari koje tužilac ima na raspolaganju. A ja vas pitam po službenoj dužnosti, javni tužilac, zar ne treba odmah da reaguje u takvom slučaju? Plus što smo imali izjave advokata Milivojevića kao odgovor na svedočenje Dejana Milenkovića da bi on pravio pakt sa crnim đavolom zbog svog klijenta. To je stvar, mislim, ipak je to branilac i to je potpuno razuman stav. A što se tiče samog tužioca, mislim da je od mogućnosti koje mu stoje na raspolaganju odabrao jednu koja je takva kakva je. Znači, odredio je da se formira radna grupa koja će da istraži to što se dešava. E sad, tu će i Gordana dobiti odgovor na neka svoja pitanja. Da li je gospodin Vasić i kako dobio te transkripte i tako dalje. Znači, mislim dobro, da je on uradio... Ja pretpostavljam da vi mislite... Postoji, zvanično. Da, ali sadržaj. Ja, ovdje je bitan sadržaj, tako? Da li Dejan Milenković eventualno možda ne govori istinu. Mislim da je tužilac preduzeo nekakve korake koji su u skladu sa njegovim zakonskim mogućnostima. E sad, što se tiče brzine, što se tiče samih koraka, možda je mogu i nešto drugo, verovatno da, ali on je procenio da je ovo najbolje. Ja ali mislim... sa zakašnjenjem. Priličnim zakašnjenjem se složit ćete sa tim. Govorite o vremenu, pritisak javnosti. Govorite o vremenu kad je on to saznao, realno pa posle. Možemo se složiti o tom pitanju. Da, mislim da je moglo i ranije da se to dogodi, ali opet kažem, imamo taj strahovit problem u tužilaštvu u celini da imamo određene stvari
koje jednostavno skrivamo od javnosti. Ponekad su posredi taktički razlozi, ponekad su posredi razlozi na koje nas obavezuje zakon, mislim tu na čuvanje raznoraznih tajni, ali postoji masa stvari koje jednostavno ne treba kriti, a mi to činimo po inerciji i mislim da je to strašno pogrešno i strašno loše za nas. Vi ste imali još jedan zanimljiv slučaj, bilo ih je više verovatno, ali slučaj hapšenja Vladana Batića. A, da. Vi ste tada bili dežurni da, tužilac. Ja mislim da mi je ovaj Vasić, pa onda taj Batić došao glave. A u kom smislu? Vi ste tada rekli da je... Mislim, po znacima navoda došao glave, da. Jer da, nakon, to je znači bila ta 2005. godina, pre toga sam ja nešto kritikovala tako kadriranje od strane ministra pravde i javnog tužilaštva, odnosno republičkog tužilaštva u kadriranje, prosto izbor tih zamenika. Imala sam, eto, taj Vasić nam je onako... Ja mislim da je taj Vasić njima pokazao koliko sa mnom nije lako sarađivati na taj način. Znate, ja kažem mišljenje, pa ti odmah to mišljenje usvojiš kao svoje i reaguješ tako kako reaguješ, a ja ću posle da kažem da ja nemam veze sa tim. Batić je takođe bio taj slučaj. Znate šta je još strašnije kod Batića? Kod tog slučaja, što okružni tužilac, kada sam otišla da ga obavestim, znači da prosto mi da kontakt telefona i da budem s njim u vezi, jer posle podne je petak, očekujem da nam se privede, jel tako, troje lica, između kojih i Batić, već je to bilo toliko medijski sve. Ministar pravde to najavio u novinama. Da, pa da naravno, pa on je najavio. Da li je to vid pritiska, kada se ministar pravde obrati preko novine i kaže da će uskoro izvući... Pa naravno da jeste. Pritom ja sam, pa naravno da jeste. Pa ne sme to ministar pravde da radi. Pogotovo ne ministar pravde koji je podno krivičnu prijevu protiv Batića i ostalih. Znači, on je taj koji je podno krivičnu prijevu i on zna šta se sve u toku predkrivičnog postupka dešava. I kada će Batić biti... I vi ste odbacili tu krivičnu prijevu? Nismo stavili, treće tužilaštvo nije stavilo zahtev za sprovođenje istrage, jer nikakvih dokaza protiv Batića nije bilo. Ali samo da naglasim, znači, ja sam se obratila okružnom tužiocu i tražila njegovu prosto učešće u celom predmetu. Znaš šta mi je odgovorio gospodin Božović? Ajte, koleginice, pa što se sekirate? A ja zahtev za sprovođenje istrage pišem iz novina. Dobijam informacije iz novina i ne znam da li će nama biti priveden ili ne. Ne znam ništa. Da bih dobila krivičnu prijavu bez jednog dokaza, da bih pitala u tom trenutku te ljude iz UBOPOK-a koji su priveli, a ja kažem, recite mi, znači nemam krivičnu prijavu, nemam inicijalni akt. Imam, znači, zahtev specijalnog tužioca da se obave razgovori, imam tu ne znam kakvu dokumentaciju, nemam inicijalni akt. I on meni vadi ovako, pokušu ja ne znam, ja kažem, koji je tužilac rukovodio istragom? Hoću da vidim koji tužilac vam je dozvolio da zadržite lice i da ga privedete sada. Koji vam je dežurni tužilac to radio? Onako zgranu, čovjek ne zna o čemu se radi, izvlači mi krivičnu prijavu ministra pravde sa tim zahtevom specijalnog tužioca iz predmeta. Ja kažem, a to što nije to u predmetu? Pa kaže, znate, pa ja ne znam. Ja kažem, to ja moram da ostavim u predmetu, to mi je inicijalni akt. On kaže, jo, nemojte, molim vas, ja to moram da vratim. I šta sam uradila? Isfotokopirala sam tu krivičnu prijavu i taj zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja i svojom rukom napisala službenu belešku da sam izvršila uvid original i ostavila to u predmetu. I negdje posle svega toga počinje taj postupak za vaše razrešenje. Meni je rečeno još u januaru, znači odmah je iskorišćena ta prva kontrola tužilačka. Mislim, to znate, u decembru se ide pa se kao vrše neki instruktivni pregledi po tužilaštvima. I ti instruktivni pregledi služe da bi se ujednoobrazilo postupanje. Da prosto sva tužilaštva jednako rade. Se vide su primedbe, ne znam gde su problemi, da se to nešto ispravi. I mislim, kad sam videla sastav komisije, odmah mi je bilo jasno da sad, jel da, sve ono što sam ja bila samostalna i što se ja ni sa kim nisam konsultovala i što sam ja prosto donela odluku da protiv Batića ne stavim ni zahtev za sprovođenje istrage. Znate, kad kažete, mogla si da staviš, bilo je tih komentara, pa mogla si da staviš zahtev za sprovođenje istrage. Pa znate šta je zahtev za sprovođenje istrage? Vi morate imati osnovanu sumnju da neko izvršio delo.
Pa nisam ja Bog ako sam tužilac. Mora se ponašam po zakonu, postupam po zakonu. A nekad je strašnije da tužilac otera nevinog čoveka u zatvor nego da oslobodi krivca. Mene su tako učili. Posle toga ste dva puta suspendovani pa vraćeni. Upoznati ste sa slučajem Gordane Čolić. Pogledat ćemo i prilog. Ali zanima me pre toga vaše mišljenje. Da li je to primer kako se obračunava sa onima koji su prosto neposlušni, ajde tako da kažem? To je ono o čemu pričamo sve vreme. Mislim da jeste. Čak i ako nije, a ja mislim da jeste, to je upakovano u formu da izgleda kao da jeste. Znači, jednostavno na nju se vrši pritisak, šaljuje se raznorazne inspekcije. Čak i kad bi te inspekcije pronašle nešto na osnovu čega bi imale puno pravo da nju suspenduju ili da ju bilo šta nažalost učine, oni to rade na način koji ostavlja vrlo loš utisak i ubeđuje kompletnu javnost da tu nešto nije u redu i da je to samo posledica pritiska. E sad, zanimljiv je cijel taj slučaj. Ja predlažem da pogledamo prilog pošto se tu događalo sve i svašta u ovom slučaju. Status neposlušnog tužioca. Gordana Čolić stekla je još krajem 2004. Suočena sa kadrovskim problemima u svom tužilaštvu i posle niza pismenih i usmenih upozorenja ministru pravde i republičkom tužiocu, javno je rekla da su za zamenike tužilaca izabrani ljudi bez ikakvog iskustva u tužilačkom poslu, pravni referenti iz fabrika i opština ili sudije za prekršaje. Upozorila je javnost da se u tužilaštva vraćaju kadrovi SPS-a. Da bi po zakonu bio pokrenut postupak za razrešenje tužioca Gordane Čolić, bilo je neophodno utvrditi nepravilnosti u njenom trećem tužilaštvu. Višemesečna procedura za njenu smenu počela je u aprilu 2006. kada po nalogu okružnog tužioca Milovana Božovića, Milija Milovanović iz drugostepenog odeljenja dobija zadatak da izradi analizu uspešnosti rada svih beogradskih tužilaštava za, kako je sam naveo, potrebe okružnog tužioca. Pošto je zaključak te kontrole i analize bio da je treće tužilaštvo u vrhu u uspešnosti postupanja po žalbama, okružni tužilac Milovan Božović, po svemu sudeći nezadovoljan takvim zaključkom, odlučuje da napiše službenu belešku u koju, kako se ispostavilo, unosi lažne podatke. Zatražio sam mišljenje od drugostepenog odeljenja ovog tužilaštva, Milije Milovanovića, o njegovom utisku o kvalitetu rada svih opštinskih tužilaštava, koje od njih najbolje, a koje najgore, koji je stekao prateći rad u drugostepenim predmetima. Usledio je odgovor da je, prema utisku stečenom kroz rad po žalbama, treće opštinsko javno tužilaštvo najgore tužilaštvo, ali da to ne može da napiše, jer bi se koristilo za neku svrhu koju on ne želi da pomaže. Iako je ove navode tužioca Božovića, Milovanović više puta oštro demantovao, dodajući da nikada to nije rekao, pošto to i ne misli, Božović predlaže da se Gordana Čolić smeni, pozivajući se na ovako falsifikovanu sopstvenu belešku, kao jedan od osnovnih razloga. Krajem juna Gordana Čolić je na osnovu instruktivnog izveštaja Republičkog tužilaštva i predloga Milovana Božovića suspendovana sa posla, u trenutku kada je bila na bolovanju, a predlog za razrešenje upućen Visokom savetu pravosuđa. Visoki savet jednom je ukinuo odluku o suspenziji, jer republički tužilac nije naveo razloge za to. Istog dana Janković je napisao novu odluku o suspenziji, na koju je opet uložen prigovor, jer opet nije sadržala razloge. Na kraju, Vrhovni savet pravosuđa prekinuo je postupak, jer smatra da zbog toga što je republički tužilac stekao sve uslove za penziju, dovedeno u sumnju njegovo pravo da vrši tu dužnost i daje ovakve predloge. Vi ste tvrdili da iza pokušaja vaše smene, suspendovanje i tako dalje stoji upravo ministar pravde Zoran Stojković. Na osnovu čega ste to zaključili? Rečeno mi je nekoliko puta u republičkom tužilaštvu direktno. Znači da republički tužilac mi je rekao direktno. Znate od kad od mene traže da vas razrešim. Sada smo imali primjer kako prođe neko ko se oglasi javno samo, na primjer, od tužioca. Da li vam je u tom slučaju onda razumljiv taj strah koji danas postoji među tužiocima da uopšte ne žele javno da govore? Potpuno mi je razumljiv strah, ali pritom stvarno sebe ne vidim kao nešto ekstremno hrabro, nego sam shvatio da ovo što radim u udruženju zahteva i određeni vid eksponiranja ove vrste. Ne mogu da kažem da se osjećam jako prijatno zbog toga, ali jednostavno to je posao kao i svaki drugi. Ovde vidim još nešto što god se priča.
ima detalja sa kojima se ja ne slažem. I sada je god sam moj šef, ja bi mogao da strepim zato što ne mislim uvek baš kao ona. Znači, ima stvari gde se ona i ja ne bismo složili. Koje stvari? Pa, recimo, kadriranje i tako dalje. Za nijansu moje mišljenje se razlikuje od toga. Ali smatram da ne postoji ni jedan razlog da se zbog toga bilo ko ni potrese, a kamo da se tako posljedice. Vi mislite da su kadrovi danas dobri uglavnom? Ne, ne mislim to, ali ako je neophodno, a nažalost svi zakoni o raznoraznim ljudskim pravima upućuju na to da ljudi imaju pravo slobode izbora, svakako je bolje dovesti čoveka iz suda za prekršaje u opštinsko tužilaštvo nego ga dovesti u okružno ili u republičko. A ima situacija da se i to dešavalo. Znači, mislim da je ovo ipak teren na kome ima dovoljno i prostora i vremena da se ljudi istreniraju. Ja mislim da su to, da to već imamo i potrebno. Ja sam govorila, Saša, iz perspektive trećeg tužilaštva koje je bilo u zaista stravičnoj situaciji, da bi kasnije došla ta inspekcija i rekla da ta 2004. godina... Znači, sad gledajte, kakav je to paradoks? Znači, ja koja govorim da ta 2004. godina je dramatična za treće tužilaštvo, meni ta komisija, inspekcija, kako bih je nazvala, dolazi i kontroliše tu 2004. godinu. I pronalazi navodno neke greške, je li tako? Oni su zapravo, oni su došli da mi pronađu greške koje, na osnovu kojih ću ja biti ucenjena da odem. Oni protiv mene nisu hteli ni da vode postupak. Taman posao, nisu znali da ništa dovoljno jako ne može da bude se vodi postupak. Ali, znači, greške i nisu ih našli. I pošto su besni bili što ih nisu našli, znači, a trebalo je dobivo pohvale, trebalo je da kažu, ljudi, vi u 2004. godini radite neverovatne stvari sa tako malo ljudi. Ne. Onda se konstruiše izveštaj, ja se u januaru mesecu ove godine pozivam na sastanak od republičkog tužioca, gde mi se maše tim izveštajem u radnoj verziji, nepotpisanim od svih članova komisije. Ja taj izveštaj nikad nisam dobila zvanični put. Nikad treće tužilaštvo, taj izveštaj koji je meni prezentiran i mahano njime, i rečeno da se iz tog izveštaja vidi da sam ja nestručna, da ja nezakonito postupam, nikad nisam dobila. I onda mi ovako republički tužilac rekao, Gordana, vi znate koliko dugo vas štitim od razrešenja, ali ovo sad je dosta. Ja vas molim da odete sami. A ja kažem, dobro, ako ne odem sama tužioče, šta sam ja radila, a što ne? I ko je tražio moje razrešenje od vas? Nemojte vi sad meni tu mnogo da, objašnjavam. Znači, najbolje da ja odem sama, oni mi nude mesto zamenika okružnog tužioca, da se ja pomerim, da oni dovedu nekog drugog koji će tu da radi, pa naravno, onako kako oni hoće. I ja sam tu otvoreno rekla da neću da odem. Otvoreno sam rekla, znači, da izvrše, onda su sledile pretnje, ući ćemo ti opet u tužilaštvo, pronaći ćemo ti nešto loše, bolje gledaj. Onda, znate, razni emisari koji dolaze pa kažu, imaš troje dece, šta se kačeš sa njima, bolje da se pomeriš. Međutim, ja znam šta sam 5,5 godine radila. I znam da li je bilo takvih pritisaka u svakoj vlasti, uključujući i bivšu vlast premijera Zorana Đinđića i Zorana Živkovića? Nije bilo ovakvih, da vam nešto kažem. Ali da li je bilo? Pa ja sam imala jednu simpatičnu situaciju, sad moram to da vam ispričam. Ali to je bilo potpuno simpatična situacija. To je Janjušević, zato onaj predmet Janjušević, pa je to bila za drama. Za utaju poraza. Za utaju poraza, koji se još sudi, nažalost. Odnosno, prosto neverovatno se još sudi. E, tad sam ja bila pozvana, ali to je bilo meni simpatično. Znači, kada smo stavili zahtev za sprovođenje istrage, bila sam pozvana od tadašnjeg premijera Živkovića. U posetu kabinetu. Pa mislim, zašto me zvao, verovatno, zbog Janjuševića. I ja sam otišla tamo i to je bilo jako simpatično, jer popili smo čaj i tako porazgovarali smo, mislim, kako muž, kako deca, mada nikad se pre toga nismo znali. On se raspitao da ja to verovatno imam. I tako onda me pitao šta je sa Janjuševićem. Ja sam rekla da sam stavila zahtev za sprovođenje istrage. On je pitao koliko je zaprećena kazna i rastali smo se. Je li to vid pritiska? Svakako. Svakako. Neverovatno, da. Što se tiče vaših pitanja, kako je bilo pre nego što je poslednja garnitura došla na vlast, bilo je vrlo slično ovome sad, s tim što postoji razlika, a to je ono o čemu stalno pričamo. Vrlo je važno ko je na čelu tužilaštva. U jednom periodu na čelu tužilaštva je bio Siniša Simić i tad ovakav vid pritiska nije postojao. Tadašnji tužilac je otprilike imao, moja su neposredna saznanja, zahvaljujući raznoraznim kontaktima sa njim lično, potpuno odrešene ruke od gospodina pokojnog Đinđića, da jednostavno tužilaštvo dovede u red. Što sada nije slučaj.
i on je imao i odrešene ruke i jednostavno se ponašao onako kako mislim da treba da se ponaša svako od tužilaca. Iza toga kreće naš sunovrat kad je on nateran da podnese ostavku tokom Sablje. Vrlo zanimljivo da se tu za ubistvo premijera snosi odgovornost predsjednik Vrhovnog suda i republički tužilac, a niko iz policije osim načelnika UPA Zemun, ako se ne varam, i sekretara ministarstva. Ali sve to ukazuje upravo na ovo o čemu vam govorim, na raznorazne vidove pritiska političkog. Ako vas dovedu u situaciju, vaši poslodavci, da će vam dati otkaz jer će ponovo po sedmi put raditi preispitivanje onoga što radite. Dobro, jer je ali ajdemo da vidimo kakva je situacija koja će se dogoditi. Dakle, nacionalnom strategijom o reformi pravosuđa koja je usvojena predviđa da tužilaštvo sada i zvanično postane deo izvršne vlasti, tako smo shvatili mi koji smo čitali, odnosno novinari. I mene zanima da li je to zapravo legalizacija uticaja politike na tužioce i zašto se niko od vas ne buni, bar ne javno. Kako se ne buni? Pa, više puta, više navrata smo javno istupali i kritikovali tu koncepciju. Nažalost se ne čujemo. To je ono što sam vam govorio. I kad reagujemo na neka pitanja, to se medijima ne čini dovoljno zanimljivom da bi objavili. Dva okrugla stola su pravilna. Ovo je jako važna stvar. Slažete se? Apsolutno. Najvažnija stvar. Nažalost, Ustav je donet kako je donet i mislim da je neka šteta već učinjena. Naše insistiranje kao udruženja će u daljem periodu biti upravo na tome da zakonom pokušamo da neke stvari na neki način popravimo. Šta ako se ne popravi? Ako ne uspete u to? Šta ako se ne popravi? Pa znate, Ustav predviđa da vlada, odnosno vlada, bira, predlaže izbor i razrešenje zamenika i tužioca. Ako uzmete u obzir, znači Ustav nas je zakucao, mi smo izvršna vlast, gotovo je. Znači nismo ni delom više sudska vlast, nego smo direktno pod ingerencijom vlade. Ako se uzme u obzir ova nacionalna strategija pravosuđa, koja je već doneta, koja je usvojena u Skupštini, gde se kaže da politiku gonjenja vodi vlada preko ministra pravde, da ministar pravde ima pravo da pismenim uputstvima, znači rukovodi tužilaštvom, znači da pismenim uputstvima koje tužilac mora da sprovede. Znači, tužilac mora da sprovede ono što ministar pravde od njega traži. I kad imate to u vidu, imate u vidu činjenicu da novi zakon o krivičnom postupku predviđa, a stupiće na snagu, znači te odredbe već sredinom sledeće godine, da tužilac vodi istragu, da može, ima pravo određivanja pritvora. Pa, zamislite onda, znači ministar pravde, je li tako, vodi politiku gonjenja, ima pravo da izdaje pismena uputstva koje je tužilac obavezan da primenjuje, a tužilac dobije ovoliko ovlašćenja. Pa šta smo mi kao tužioci? Onda je ministar pravde tužilac, državni tužilac. Mi postajemo samo tehnička služba. Tehnička služba koja će to što ministar kaže da podvede pod pravnu normu i da uradi. Znate kakva će, ako se ovim zakonom o javnom tužiloštvu, koji još jedino nije promenjen i treba da se uskladi sa Ustavom i Ustavnim zakonom, koji predviđa da svi opet idemo na reizbor. Ako se tim bar zakonom ne opredeli ta samostalnost tužilaštva i ako se ne opredeli ko može i pod kojim kriterijumima da bude zamenik, da bude tužilac, da sačuvamo bar trunku samostalnosti, mi smo gotovi. Možda ćete uspjeti da se izborite ukoliko tužioci progovore. Ali morate javno o svom problemu. Morate i vi više da nam obraćate pažnju. Ostalo nam je još toliko vremena da vas podsjetimo da je emisija Insider uživo uvedena upravo zbog toga što su nadležni odbijali da govore za emisiju i da odgovore na važna pitanja koje smo pokrenuli upravo u ovoj emisiji. Obrazloženje za to njihovo odbijanje bilo je uglavnom da je to emisija koja se zlonamerno montira. S obzirom na to da odbijaju evo već četvrti put da dođu u emisiju koja ide uživo, koja je uvedena upravo zbog njih, ne preostaje nam ništa drugo nego da pogledate sljedeći prilog. Od novembra 2004. emisija Insider bavila se uglavnom ubistvom premijera Srbije Zorana Đinđića, svim uzrocima i posledicama, jer je istina o atentatu najbolji pokazatelj koliko je država spremna da se obračuna sa organizovanim kriminalom. Još za prvu emisiju pre dve godine odbili su da govore predstavnici vlade Vojislava Koštunice. I pored toga što smo od tada pa do danas poslali više desetina zahteva za razgovor sa konkretnim pitanjima, odgovora nije bilo. I ovom prilikom ostaje otvoren poziv ministru policije, direktoru BIA, ministru pravde i svim ostalim sagovornicima koji i dalje odbijaju da budu gosti Insajdera i da uživo odgovore na neka važna pitanja, kao što su, na primjer, zašto je Dragan Jočić, kada je postavljen na mesto ministra policije,
kao prvi zadatak najavio novu istragu o ubistvu premijera i pored toga što je suđenje bilo u toku. Šta se zapravo dogodilo u noći Ulemekove predaje? Zbog čega se dve godine ta informacija krila od javnosti? I da li službena beleška o razgovoru koja nam je dostavljena po zakonu o dostupnosti informacija postoji ili ne postoji? Zašto je direktor BIA Rade Bulatović došao u zgradu MUP-a kada se Legija predao? O čemu su on i ministar policije nasamo razgovarali sa prvooptuženim za ubistvo premijera Srbije? Zašto je policija krila od javnosti da je istragom utvrđeno da je Ulemek lagao kada je na sudu govorio da je drogu prodavao sa ljudima iz Đinđićevog kabineta? Zbog čega je najavljeno ukidanje specijalnog suda? Zašto je Legijinoj ženi dozvoljeno osnivanje agencije za obezbeđenje ličnosti koja okuplja bivše pripadnike JSO-a? Zašto su smenjeni svi koji su vodili akciju Sablja, a za direktora BIA imenovan čovek koji je uhapšen u akciji Sablja? Kako je moguće da i pored svih dokaza članovi kriminalne makine grupe završe na slobodi, a general policije koji ih je hapsio i vodio akciju Sablja u zatvoru bude 2 meseca? Zašto je Legijina supruga dobila obezbeđenje od 24 pripadnika MUP-a, a sestra ubijenog premijera samo 2? Zašto nikada nije bila pokrenuta istraga povodom spaljivanja dokumentacije službe DBA posle 5. oktobra? Dokaz da je dokumentacija uništena objavljen je u Insajderu još 2004. Zašto do danas nisu objavljena imena ubica novinara Milana Pantića i Slavka Ćuruvije, kada je, prema informacijama Insajdera, to odavno poznato policiji? Ovo su samo neka od pitanja na koja bi trebalo da odgovore predstavnici nadležnih institucija u zemlji. Emisija Insajder uživo uvedena je upravo zbog toga što su odbijali da govore, uz obrazloženje da je to emisija koja se zlonamerno montira. Međutim, postavlja se pitanje zašto i sada, kada emisija ide uživo, odbijaju da odgovore na mnoga važna pitanja koja su pokrenuta u poslednje 2 godine. Ovo je još jedan, ali sada javni poziv za učešće u emisiji Insajder uživo. Mislim da je jasno od čega zavisi dalje emitovanje Insajdera uživo. Bila je ovo još jedna emisija. Hvala tužiocima koji su govorili za emisiju Insajder.